Dužni da bude počasni građanin Knića, Tomislav Nikolić ili Aleksandar Vučić. Dilemu su rešavali odbornici Knića i odluka je pala. Od 29 odbornika, 21 je glasao za Nikolića. Razlozi za to su očigledni. Nikolić je zemljak i domaćin. Čovek koji promoviše opštinu Knić svuda po svetu, podržava naše aktivnosti, razvojne planove i projekte i doprinosi ekonomskom razvoju opštine Knića. Iz sveta, iz raznih oblasti su bili gosti u Bajčetini i znaju za opštinu Knić, i znaju za Brudarski kraj, i znaju za Šumadiju, i znaju za Srbiju. E, to je obrazloženje. I tu nije kraj bizarnostima. Predlog da Vučić bude počasni građanin podnela je i opozicija, i to članovi LDP-a. Svoj stav objasnili su u amandmanu na odluku većine o Nikoliću kao počasnom građaninu, ali ni 72 strane iskucanog amandmana im nije pomoglo. Ja kao čovek smatram da treba na ovakav način, jednom malom pažnjom Skupštine opštine Knić, da zahvalimo i priznamo zahvalnost gospodinu premijeru, što je u zadnje dve godine država Srbija pomogla opštinu Knić. Uradila je 11 kilometara asfaltnih puteva na teritoriji opštine Knić. Svi državni putevi kroz opštinu Knić su rekonstruisani. Može se smatrati da je ovaj amandman dat u nameri koja nije baš iskrena, već koja osnov ima neke druge političke nekorektne razloge i motive. Dodeliti najvišu nagradu, priznanje počasnog građanina, amandmanom nije u redu, da to treba da bude urađeno u redovnoj proceduri. Ovako obrazloženje ne priliči zvaničnom dokumentu Skupštine da je moj predlog i amandman neiskren. Amandman i predlog da se za počasnog građanina Knića proglasi premijer Srbije je detaljno izložen uz premijerovu biografiju i ekspoze. Izgleda da će taj predlog morati da sačeka godinu dana do mogućeg usvajanja. Za predlog počasnog građanina knićanski naprednjaci su dobili usmeno odobrenje od predsednika Tomislava Nikolića. Greška LDP-a je što nisu sledili njihov primer i za isto pozvali i pitali premijera Aleksandra Vučića. Iz Knića za Vesti B92, Zlatija Labović.